Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje i ljudi dobrodošli u novi klip i ljudi u današnjem klipu ću odgovoriti na jedno pitanje koje se svi vjerovatno pitate, a to je da li je moguće vlogovati na telefonu. Ja ovdje u ruci trenutno držim Samsung Galaxy Note 9 koji snima u 2K na prednjoj kameri 30 fps-a i odlučio sam danas da ga isprobam u vlogovanju i da vidim kako će se pokaže, tako da snimit ću vam kratki vlog. I plus ću vam snimiti kako možete neki footage da izeditujete baš ekstra da izgleda mnogo profesionalno i dobro. Tako da, ajmo da izađemo napolje pošto je mnogo lijep dan. Inače da, ako se pitate, koristim ovaj stalak na telefonu, čisto ga da ne nosim na ruci, prozoru svojih ulaznih vrata. Uglavnom, ovako vam ovo izgleda kada vlogujete sa telefonom kao što je ovaj. Naravno, svaki telefon, svaka kamera na svijetu će izgledati 10 miliona puta bolje kada je ovako dobro svjetlo napolju. Tako da, ovo ovako izgleda i mogu da vam kažem da je predobro. Evo je, kako se zove ova, ovo je mrvica i ona nije normalna zato što se non stop krije ispod auta. Ja čučim, ne sedim, nemam stolicu čistu. Što se tiče snimanja, što se tiče vlogovanja, svi znate da uglavnom kada snimate vlog, možete samo snimate vlog i to je to. Ovo je monaklica. E sad, bitno je oko tranzicija do jaja što možete bukvalno u kameri da pravite neke dobre tranzicije. Kao što na primjer ova. I to ovako izgleda, kao što možete vidjeti. Stavio sam ruku, sklonio i ispalo je ekstra. E sad, imate mnogo duge tranzicije kao što na primjer ova. I evo me ovdje sada, pored auta, malo pre sam bio tamo, čisto sam sve pomerio ovako. Ali da, idem sada ovdje iza kuće, imam malu šumicu, pa ću tu da se prošetam, inače tu sam slikao Janu kada je bila zima, sećate se tog vloga, pogledajte sad kako je. Ja već na ovom ekranu bukvalno vidim da je slika preoštra, znači bukvalno je preoštra, meni nije jasno brate kako ovako oštra slika, ali vidi se na ekranu, mnogo je oštra. Imamo kako izgleda depth of field pozadi, sada fokusiramo na drugu stranu, sada fokusiramo ovdje, bukvalno je prejako. A sad ja ću da idem do prodavnice. Gdje si Charlie? Kako si Charlie? Kako si Dumbo? Evo i mazim i tebe. Evo, nije problem. Evo nas u sobi. Okej, evo me, vratio sam se nazad. Inače, ovo je full automatski, tako da full automatski settings, on će sam da menja white balance, focus, bukvalno sve menja sam. Ja sam se sad vratio ovdje i sad ću vidim šta mi treba. Kupim nešto, idemo da se provozamo malo. Posle da se vratimo, najvjerojatnije treba snim neki video, tako da ovaj video ćete vidjeti kako se edite. Mislim da neće nešto bude pretjerano editovan, ovo je nešto lagano. Ovako izgledaju trike koje gledate svaki dan, tako izgleda edit za njih, tako da ovaj neće biti ovako ekstra izeditovan, ali bit će zanimljiv. Sad, ja ću morati sve rukom da držim, zato što ovo čudo mi se pokvarilo. Ali dobro, nije strašno ni rukom da se nosi. Nije, možda stabilizacija nije toliko dobro, zato što ovdje već imate ovo da držite, a meni se tresu ruke, ali da, mislim da će da bude okej. Okay. Ej ljudi, ustao mi otac, upravo sad, ma kažem da si ustao, će me voziš do prodavnice. Dokle? Do prodavnice, molim te. Molim te oču. Ništa, ponovo otvaranje, uop. Sad moram da ga pustim da izađe, samo da ne pobegne bez mene. Evo me otiće, evo me u auto i kako je dobra slika, brate mi. Baš kida. Evo smo na more. Evo, baš je dobra slika. Došli smo. Opa! I sad smo otvorili gepek. Ovo, krov. A ovdje možete da vidite moju osnovnu školu, gdje sam išao prvog do četvrtog razreda. Gdje su policajci, joj vidiš što ležu. Ovo je naša crkva, nju sam snimio jednu 1000 puta sa dron. Evo, vratili smo se, moja mama će da ide do grada sa čaletom, ja se vraćam unutra da editujem ovaj vlog, tako da idem ja unutra, ljudi moji. Kako se zove, sam sam sad u kući. Ok, ušao sam unutra, sam sam u kući, tako da... Inače, znate ono kad sam rekao da idem do prodavnice? Išao sam, ali ništa nisam kupio. Da imam što ima u frižider. Ajvari i te stvari. Ijo, nema ni jedna čaša. Ok, evo me,
Vratio sam se kući. Ne znam šta ću da radim danas. Moj dan se sastoji od toga da ja moram da brejim ovdje i da sedim i da igram igrici i snimam to. E sad, najverovatnije malo ću da upalim Fortnite. Javit ću vam se posle. Javit ću vam se posle. Pazite sad ovu tranziciju. Može? Ja može. Znači, vidite ruke. Vidite ruke. Tu će sada se tranzicija završava. Gledajte se ovo. Gledajte se ovo. Ljudi, bukvalno do sad sam igrao Fortnite i ne mogu više da gadam ovu igricu, previše sam igrao, bukvalno sam, ne mogu. Tako da sada nemam pojma šta ću da radim. Vidjet ću, blejat ću ovdje, čekat ću da se probudi vjerojatno same pa ćemo da igramo zajedno duo pošto me smara solo. I to je to, posle toga ću da editujem ovaj vlog, da vidite uglavnom kako ide to editovanje. Ljudi, ja znam da je čudno, ali ovo je moj dan. Pao je mrak skoro. Skoro, predveče je. San i ja već igramo nekoliko sati, jedno sat i po dva igramo Fortnite, osvojili smo dva gejma, što je, ekstra. A pazite koji je skin u pitanju, pogledajte mi ovo, Galaxy, brate moj. Galaxy skin, yeah! Uglavnom kasnije, večeras ili sutra ujutru ću da izeditam ovaj video. Uglavnom, igrat ću još malo, poslije ću s Janom na Skype. I to bi bilo to za cijel moj dan. Uglavnom ja ću da vam snimim, ako budem još nešto radio, snimim neki video i to. Ali da, idem još malo da igram Fortnite. Bio sam malo pre tamo, a sada sam ovdje sa Janom. Sad ćemo da gadamo seriju. Tako da, sada ležim ovdje, kasnije ću da izeditujem ovaj vlog. Znam ljudi, ne pričajte mi ništa, zaspao sam sinoć i nisam završio vlog. Uglavnom, u ovom segmentu celog vloga ću pokazati kako ću da ga izeditujem i kako možete vaš video sa telefona da pravite da lepše izgleda. Tako da, ajmo. Ali prvo moram sve ove snimke da prebacim u kompjuter, tako da imam prvo to dobro. Okej, dragi gledalci, kao što možete da vidite, zadnja scena je bila kako sam prebacivao snimke i pogledajte šta, prebacio sam ih, samo mi kosa malo luda. Prebacio sam sve snimke u kompjuter i ovako izgleda ceo izeditovan vlog. Ovako vam izgleda ceo izeditovan vlog. Uglavnom, u ovom vlogu najviše sam samo seckao i spajao snimke. Ali pokazat ću vam jednu dobru foru kako može vaš snimak sa telefona da izgleda mnogo dobro, kako se zove, sa color korekcijom. E sad, nisam neki profesionalac u color korekciji, tako da ja ću da uradim jednu simple stvar, a to je ovako. Pošto editujem u Premiere-u, sad neki vas edituju u nekim drugim programima, neki čak na telefonu, ako želite da vidite kako editujem neki video na telefonu, napišite mi, to što mogu i to da uradim. E sad, ja ću da idem, uzmem adjustment layer. E sad, na tom adjustment layeru ja mogu da dodam boje ili šta god i da se aplaja na sve ove snimke dole koje vidite. Ovo je sad sve za boje, naprimjer ovdje imamo svetlost, imamo kontrast, imamo visoke tonove, to jest highlights i to. Ako ja sada povećam ovo, na svim videima će biti povećano, tako da mi to ne želimo da uradimo jer je loša slika. Uglavnom uradit ću jednu malu color korekciju čisto da na svim videima bude lepa slika. Malo smanjimo exposure, highlights također malo smanjimo, povećamo shadows, whites malo povećamo i to je to. Ja mislim da je to skroz ok. I sada kada ugasimo i upalimo ponovo, možete da vidite kakva je slika lepša u svim bukvalno dijelovima vloga. Tako da to je to. Nadam se da vam je ovo bilo okej. Ako ste uživali, lajkajte, šerite, subscribeajte sa kanal. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Objavom uđe, mi smo danas radili vlog na Galaxy Note 9.